Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan klip. Ljudi moji, ne zvonite da razvalite like na ovaj video, subscribeite se naravno na kanal i uključite sve notifikacije da ne propustite niti jedan sljedeći klip ili live. Naravno, zapratite me na Instagramu i roknite follow na TikTok ako već niste, tamo izbacujem dnevno smešne klipove sa live streamova. I također, razvalite follow na Trovo D, rokamo streamove svakoga dana od 6 ili 7 uveče. Ako već niste vidjeli, izbacio sam moj prvi merch sa dva dizajna, s ovim ovdje dizajnom Balkanske farme koji možete da naručite sa sajta koji se nalazi dole u deskripciji ovoga videa, a mi nastavljamo sa Balkanskom farmom. I people si moji, kao što možete vidjeti, nalazimo se ponovno na našoj Balkanskoj farmi. Nastavljamo dalje sa ovim serijalom. Čolekistan spava tu u kući na onom francuskom ležaju, tako da nećemo da ga probudimo. A ja ću za to vreme da kupim stroj, kao što možete vidjeti po samom thumbnailu. Kupit ćemo danas rasipač ili ti IMT ciklom. Radi se o jednom vrlo starom modelu rasipača, ali on je sasvim dovoljan za ove ovdje njive. Kao što možete vidjeti, krenulo je polako da niče pšenica, a na onoj tamo njivi koju smo u prošloj epizodi, ja mislim da je Čola istanjirao ovu njivu, da, kao što možete vidjeti, znači tu treba da se poseje. E sad, šta ćemo posejemo, nemam pojma, mislim sam možda isto pšenicu, kada budemo kupovali kokoške i to da imamo, da kažemo, šta da im dajemo da jedu, a i da imamo mi za leba i za prodaju, jel? Tako da mislim da ću i tamo isto pšenicu da uradim, ali i pre nego što krenemo išta da uradimo, idemo mi da se uputimo u šop i da kupimo sam taj ciklon. Mislim da on nije nešto skup, otići ćemo to sa IMT-om da rešimo, jel IMT ciklon i IMT-53, mislim, to mora sa IMT-arom da se reši, razumeš, ne mogu ja sa Vladimircem da idem. A jednostavno IMT je meni, da kažemo, legenda, znači, stvarno ovaj traktor obožavam. E sad, ne znam da li mogu sa ove strane da odem u šop, mislim da mogu, ali nisam 100% siguran. Mislim da ima tu sa strane neki putić, ali sad ćemo da vidimo. Inače, vidio sam da se dosta svidjela mapa i to mi je jako, jako drago da čujem, pošto su se ljudi dosta potrudili da je naprave. Napravljena je isključivo za ovaj serijal, kao što znate, ne možete, nažalost, nigde da skinete. Vidjet ću, najverovatnije ću izbaciti mapu za skidanje kada se završi sam serijal. Tako da, eto, načekat ćete se malo, ali uglavnom, mapica je super. Samo ćemo da odemo sada, ja mislim, ovdje desno da skrećemo za šop, ako se ne varam. Da, mislim da je to tu desno. Znači, otići ćemo sa ovim čudom što možete vidjeti ovdje na majici. Mislim, već smo stigli u šop, tako da kupit ćemo taj ciklon. I kao što možete vidjeti, trenutno imamo 8599 €. Vratio sam sad kredit i sve što smo dugovali komšijama, tako da nemamo onolike pare kao što ste mislili da imamo, ni blizu. Idemo samo da kupimo taj ciklon, da vidimo kako to izgleda. Znači, evo ga ovdje, IMT ciklon. Kao što možete vidjeti, možemo da kupimo i ekstenziju za njega, što trenutno neću raditi, mada u budućnosti možemo to da upgradeamo. Eto, vi napišite šta i mislite o tome. Neću da trošim puno para i rekli ste mi da promenimo gume na IMT-u i to sve, da neću moći da tera drva i to, ali ono, o tom potom, vidjet ćemo kako će da se ponaša. Za sada sve radi super, znači nisam imao apsolutno nikakvih problema sa njim. Sad samo treba zakačiti ovaj ciklon na IMT-aru i trebamo kupiti i fertilizer, ako se ne varam. E sad, ok, kardan smo zakačili, ok, odlično. I trebamo da kupimo sam fertilizer, a to ću da kupim onako male džakove, ako se ne varam. Da, evo, imamo ovdje fertilizer, kupit ćemo tipa pjeno 5 komada, šta ja znam. Mislim da nam više od toga ne treba. Evo, ne znam koliko sam uzo, ali eto, neka bude to to. Eto, imamo ovdje par komada i idemo sada to sve da stavimo ovdje. Ok, ne znam iz kog razloga neće, ali evo, možemo ovako da sipamo, tako da... Pa, bar nešto, onako nije htjelo iz nekog razloga, ne znam zašto. Ali dobro, onda ćemo ovako, ajde. Čak smo uspjeli da napunimo skoro do kraja ovo. Ne znam koliko je njemu izgleda, mu je kapacitet 350 bez one ekstenzije, a sa ekstenzijom je 500. Tako da možda ne bi bilo loše da u sljedećem klipu ili u nekom narednom upgradeamo, to jest dodamo mu taj deo dodatni koji mu daje veći kapacitet. Ali dobro, vidite kako je sirak ovdje narastao kod komšija, nema šta. Prave prešice ove rade, brate. Ne znam šta je ovaj zasadio. Ovo je ko soja neka ili nešto, nemam pojma. Gde ste, komšije? Kako ide? Jel radno, a? Nema, brate. Pola 10 ujutru mora, ljudi tu već se radi, razumeš? Odmah već u 7 ujutru se ide na njivu, brate. Nema tu zezanja. Rakica, razumeš? Neka mesina, slaninica, neki sir. Da imaš energije za cijeli dan da radiš, brate. I poslije kada dođeš,
pečenje i krompir, brate, i samo cepaj, sine. A čola moj još spava, boli njega dupe, valjda ga neće probuditi ovaj IMT. Ma njega, brate, top ne može da probudi, čoveče, da dođem sad sa tenkom ovde da puknem, brate, ma ništa mu ne bi bilo, brate. Uglavnom, mislim da ćemo vrlo, vrlo lagano ovo da završimo, pošto ovo poprilično dosta rasipa, tako da tipa možda dva puta pređemo i mislim da smo mi završili sa ovo njemu što se tiče fertiliziranja. E sad, problem je, ljudi, što ne mogu da nađem ni jednu malu špricu da kupim, imaju samo ove neke novije da se kupe, tako da za sada nećemo, ljudovi moji, uopšte, kako bih rekao, da prskam ovaj korov, morat ću da nađem neku manju tu špricu. Ali dobro, šta da se radi? Smanjit će nam se malo prinos, ali šta je tu je. Ok, tako, završili smo se ovom njivom poprilično brzo, pošto je ono, da kažemo, jako, jako mala. Ali evo, staćemo ovdje sa IMTR-om i prebacit ću se u mog dragog Vladimirca i zakačit ćemo sejačicu. I onda ćemo sa time da posejemo pšenicu na ovu tamo njivu i automatski ćemo odmah i da bacimo fertilizer. Zašto ćemo to da uradimo? Pa zato što se baca jednom fertilizer odmah posle setve i onda odmah čim malo naraste. Evo da zakačimo odmah to, da podignemo naravno sejačicu i idemo sa Vladimircem. Nešto smo stali ovdje, aha, zakačio sam tu sa strane malo. Čekaj. Evo ga, dobri smo. Kako tondorče je, druže, ovaj Vladimirac, ovo je neverovatno, brat. Ljudi moji, ne zaboravite da razvalite like na ovaj video ako želite još bakalske farme, idemo na jedno 5000 lajkova. Za sada farmica jako dobro napreduje, rešili smo se svih dugova i trenutno smo na 6969. What the fuck, kakav je to broj, ja ne mogu da verujem. Ok, uglavnom, ostalo nam je 174 kila, to je 174 litara. A, dobro, ajmo da krenemo sa sejanjem. Da vidimo, da, tačno se vidi razlika kada se seje, to mi se sviđa, jako lepe teksturice. Nema šta, brate, stvarno ovaj Farming 22 mnogo, mnogo lepše izgleda od 19-ice. I mislim da će ovaj ovdje serijal da... I da, sad ćemo ovdje sa strane samo da odemo. Rekli ste mi u prošloj epizodi da igram samo sa volanom, tako da eto, cepat ćemo samo sa volanom. Mislim, jeste dosta bolje igrati sa volanom, nekako dosta je realnije i to sve. Tako da eto, igrat ćemo na volanu. Sviđa mi se kako onako septembar je trenutno, počelo je ovo lišće kao da prune i to sve i da pada, jer je jesen. Kao što možete da vidite ovdje sada, vidite ovo kako je polu onako, da kažemo, lišće ovo... naranđasto i tako to. Evo i ovo isto ovde. Dok ova zimzelena nisu, jel? Zato što su to zimzelena. To mi je baš fora, vrate. Baš mi je fora i kad bude pao sneg morat ćemo da čistimo farmu i to sve. Da i nasečemo drva, da imamo založenje i to. Nema, vrate. Mislim da će ovo stvarno da bude ekstra serijal, ljudovi moji. Ima to da kida, brapo! Sad ovde samo sa strane da se ne nasukam, brate mili, na ovu stenu levo od nas. Ok, samo polako. Mislim da sam sve pokupio, nisam tačno siguran. Ali, brate, kako tandrče ovaj Vladimirac, pa to nisu istine, brate. Ne bi bilo loše da... Cabrio Porsche, šalim se. Da kupimo ovu ovdje njivu, to jest tu livadu, jer tu možemo da stavimo kasnije kokoške i svinje i krave i ovce, sve živo možemo tu da stavimo. Mislim da to stvarno ne bi bilo loše. Ali dobro, vidjet ćemo u budućnosti kako će to sve izgleda. Znači, trenutno imamo 146 litara, imali smo 175, tako da poprilično... Dosta smo već izgubili semena, pa da mislim da će nam ovo biti sasvim dovoljno. Ostalo nam je tipa možda još jedan red, možda dva, eventualno. Mislim da sam omašio jedan deo, ali to ću pokupiti. Teško se sada ovdje vidi zato što je ova senka od drveta, a i malo manje sunca ima, jer je septembar, vidite da je nešto kao poluoblačno. Ko da će neka kiša da padne, tako da ono, moramo lagano. Evo ga, posljednji red da pokupimo. Mislim da sam sve pokupio, nisam tačno siguran, sad ćemo da vidimo. Ne, vidim ovdje da sam omašio ovaj red malo, tako da sad ćemo to da ispravimo. E sad mislim da je to. Da, kao što možete vidite, sve je znači odrađeno top, samo trebamo da fertiliziramo i to je to praktički. Naravno, trebali bi mi i sa valjcima da prođemo pre setve, valjda. Jer se pre setve prolazi sa valjcima ili posle? Nisam tačno siguran. Tako da to mi napišite dolu u komentarima. Još nisam upoznat sa tom mehanikom u igri. Ali sada ćemo da pređemo sa ciklonom preko te njive da bacimo gnojivo. Samo polako. Op. Da ostavimo ovu sejačicu tamo gdje je bilo mesto. Ajmo, rikverc, rikverc. Polako, Vladimirac. Ne, ajda. Slučajno polovim nešto, će me sarani čula i ja ću se sarani me. Moramo naravno da spustimo prvo i da otkačimo. Samo Vladimirca možemo i ovdje dostavimo, ne vidim...
zašto ne bi mogao, tu je ako bude padala kiša i ima nastrešnica, tako da laganje. A mi idemo da nastavimo sa EMT-om posao koji smo započeli sa Vladimircem. Znači, to jest nismo započeli, ali smo sredili njivu za EMT-aru i idemo da bacimo ovaj fertilizer. Kao što možete da vidite, zapravo poprilično dosta on baca, nije ovo uopšte loše, samo polako trebamo da idemo da se ne zabijemo negde slučajno, naravno i da podignemo ovo čudo, možda ne bi bilo loše da se podigne to čudo, možda ću lepše videti gdje tačno baca ovo gnojivo, mada da, to ono poprilično brzo ide kao što možete da vidite, bukvalno ono u dva poteza mi smo ovu njivu da kažemo sredili, op, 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 op. Odlično, odlično, i sada kada ovo završimo stavit ćemo nove gume na EMT, jer ipak mislim da će dosta bolje da izgleda i jednostavno mislim da je to zaslužio, ljudovi moji. Evo, završili smo sa fertiliziranjem i postavit ćemo sada ovaj ciklon i otići ćemo da promenimo gume na EMT-u. E sad, gdje ostaviti ovo čudo od ciklona, to bi smo mogli da ostavimo tipa tamo gdje su nam plugovi. Ako se ne vjerujem, mislim da je to ovdje, da. Postavit ćemo to tu, mislim da ne možemo da zatvorimo ciklon, da je on uvijek ovako otvoren, tako da morat ćemo da ga ostavimo ovdje negdje. Tako, spustit ćemo ga samo i moramo da otkačimo sam kardan i to sve. Opa, to je to. I sada idemo sa našom EMT-arom do samog šopa da mu promenimo gume. Baš se zanima kako će izgleda sa novim gumama. Mislim da je on to zaslužio, ljudovi moji. A opet mislim da ste i u pravu da kada budemo išli samu šumu i to sve, da će nam trebati novije gume da se jednostavno u blatu ne zapetlja, pošto su ove gume baš izlizane. I ono, ne vjerujem da će imati taj grip da može da ide kako treba. Zato, pipusi moji, ovaj ovdje EMT ima uvijek najnovije gume i nikad neće da vam se pokvari. Evo ga, skoro pa smo stigli do samog šopa. Jako ovo lepo izgleda. Dosta ovih drva i jeste zimzeleno, tako da mislim da će one i uvijek ostati ovakva, bilo da je jesen ili zima ili leto. Ali dobro, idemo samo da prebacimo našu EMT-aru ovdje gore. Samo polako, op. Dobri smo, to je to. Ugasit ćemo ga i idemo da zovem majstora da mu metnemo nove gume. Evo da vidimo, ljudi moji, šta možemo mi tu da promenimo. Znači, promenit ćemo mu wheel type to new tires. Ne znam da li možemo da mu promenimo. Kao što vidite, možemo da stavimo i kulturove ove gume. Eto, stavit ću te, pa mi vi napišite dole u komentarima jesu vam lepše ove lizardove, znači ovakve gume, ili su vam bolje ove kultur gume. Mislim da su ovo nove gume, jako dobro izgledaju. Eto, vi mi napišite dole u komentarima šta je vama bolje, ali mislim da ćemo da ostavimo za sada te kulturove. Nove gume, kao što možete vidite, sada EMT-ara izgleda dosta šire, dosta jače, onako baš mu daje na izgledu. A dajemo ju naravno i na performansama. Ali da, stavili smo, ljudi moji, nove gume. Idemo sada da otiramo ovo čudo nazad u garažicu da ne pokisne, pošto misli da će neka kiša uskoro da bude. Ok, da vidimo, znači ovdje levo bismo trebali da idemo. Ako se ne varam da je tuda put, da, to je to. Šta ovaj komšija nešto ljud, gleda kako hoda, izgleda da ga nešto zeznulo na njivi. A ba, težak je, ljudi, posao nas, farmera. Ne, ja tu zezenja, braću, tu se radi svaki dan. Ok, idemo samo ovdje levo. I mogli bismo neki dan da odemo Čolo ja vamo na pecanje malo. Ulovimo kakvog soma, kakvog šarana. Ne bi bilo loše, a šta vi mislite, ljudi? Da skrenemo ovdje polako, da ne upademo slučajno u vodaju, gdje plivaju ribaju. I ovdje da se uparkiramo sa našom EMT-arom. Vrlo lagano, samo da proverim ja pre nego što ga ugasim, da li sve tu radi, da li sve to štima kako treba. Prebacimo rekverc. Ok, ajde vidimo. Mislim da je sve tu u redu. Da. Ok, hidrolikica, ok, sve. Vidite nove gume kako izgledaju, pa sasvim solidno, ako mogu reći, da, okej, jako je to lepo, ljubite taja i to je to, braćo moja. Ja sam završio sav posao koji smo trebali da imamo, znači posio sam i ovdje pšenicu, kao što možete vidite, 50% je fertilizona, trebalo bi još jednom da se pređe sa fertilizerom, ova je, ako se ne vjerujem, isto 50% fertilizovana, na nekim mjestima 70-60, trebalo bi opet da se fertilizuje, jer nismo fertilizirali, to jest nismo bacali gnojivo dok još nije izraslo, ali džaba više ne možemo, tako da ona će ostati, ali dobro, svakako je to mala njiva, bit će mali prinos, tako da to nam je nije naš bitno.
bitno. Ali uglavnom, ljudi moji, to je bilo to što se tiče ovoga videa. Nadam se da su uživali. Ako jeste, naravno ne zaboravite da razvalite like na ovaj video. Subscribe-ite se na kanal, uključite sve notifikacije. Mi se, ljudi moji, vidimo u nekom sljedećem klipu. Ne zaboravite da se vratite na Trovo streamove svakog dana u 6. Aj, ćao!